Poštovani gledalci, dobroveče, ove srede 3. aprila pratite 37. izdanje u trećoj sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan i želim vam prijatnu dobrodošlicu. Ove večeri, po prvi put na TikToku, po drugi put ove sezone, družimo se s mojim gostom, pevačem Goranom Mladenovićem, koji će nam se, nadamo se, uskoro i pridružiti. Tako da, čekamo njegovo uključenje. On se inače ranije takmičio, bio je baš za velikog favorita u Zvezdama Granda pre nekih desetak godina. Evo ga upravo sa nama. Družit ćemo se, najviše pevati. I to je to. Krećemo. Jel se čujemo, Gorane? Čujemo se. Dobroveče, dobrodošao. Bolje te našao. Ja ne znam šta je sa TikTokom. Znači, kad god mi uđe gost, bilo da je običan live, meni se komentari iskupe. Ne znam kako je kod tebe. Samo mi po jedan izlazi dole, ali nema veze, tu smo zajedno, pa čitat Kako ti ćemo. izgube komentari, nije mi jasno. Samo molim ljude koji su tu da prvo da ih pozdravim i da tapkaju. Jel' tako? Tapkamo, lajkujemo i tapkamo. Evo, sad smo prvi put na TikToku. Evo, pre 6 meseci smo se družili, gde si nešto bio prehlađen, jel tako bilo? Nisi mogao da pevaš. Jesam, jesam, Da. Kako si sada? pa iskreno sad sam negde na, hajde da kažem, na 85%, dobro je. O, znači, dobro. Možemo očekivati da zapevaš koju, jel Šta tako? kažeš? Kažem, možemo očekivati da zapevaš koju. Pa kako ne, kako ne. Samo bih te molio bez muzike, ja mislim da sam ti to napisao u poruci, ali opet zbog autorskih prava kasnije. Daj. Ne mora muzika, svakako on mi je nasuvo i lakše, I znaš. svakako si ti na TikToku poznat po muzičkom lajvu. Jel' A, tako? dobro, jeste. Pre 6 meseci smo se, kažem vam, već družili sa Goranom, prošle 6 meseci ovako, brzo jako. Reci mi šta se kod tebe radi, jel radiš, jel nastupaš? Nastupam, hvala Bogu, Pozdrav svima koji su tu. sprema se nešto, kako se zove, malo Da ozbiljnije. se. Tako da, ajde da ne pričam, da ne otkrivam dok se ne desi. Dobro, najbolje je nekad, što kažu tako. Tako da dobro. Evo, krenut ćemo sa prvom rubrikom pre nego što te Evo ja zamolim. da pozdravim samo znači ljude i da kažem da tapkamo, da lajkujemo. Zamolio bih kogoda je u lajvu neka tapka i lajkuje da dođemo do for you, što više da nas TikTok izbaci, jer mislim da mi to zaslužujemo, tako da, molim vas ljudi, tapkanje, lajkovanje, šerovanje, samo jako, to je to. Nisi se baš ispraksovao na ovom TikToku, vidim ja. Čekaj da ja podelim još ovo, stani sekundicu jednu, može? Podeli pa ćemo lagano krenuti, a vi Ma tapkajte da. ljudi. Što Pa ne kaže Goran, mogu. moramo izaći na for you. Jer ovo vredi, zaista. Tako je, nego Hvala šta. ti na da, samo tapkajte ljudi, tapkajte i idemo 10 lajkova. I Najmanje što idemo zaslužujemo. vozi. Jel' tako? Idemo vozi, ma čekaj. Ajde ti šeruj svojim prijateljima i do tada ću ja Hoću to malo da dva, tri spavim. puta, ja volim tako da da šerujem što bi Da, se imaš reklo. neku finu ekipicu, to sam isto video ovde. Imamo okej ekipu, prosim. Da, to mi je drago, jer stvarno mislim da vredi uz neku kao ti. Pozdrav Gogi, evo Marija, tako je Dule Sale, znači ljudi, pozdravljamo vas. Brankela je moj zet. Bravo, bravo. Evo i Brankela, da, on je prvi ušao, čini mi se. Pozdrav za njega. E, sada ću te pitati ovako, jel si spreman da krenemo sa prvom rubrikom? Samo nemoj da me ubijaš, molim te, znači. Ne, samo opušteno. Prošli put si birao između nekih koleginica, sad sam ti stavio kolege, ko ti je bliži, draži, s kojim bi sarađivao u duetu. Jel može? Može. Ovako, prvi par, Dejan ili Saša Matić, čuveno. Uf, pa Prvo pa. najiskrenije, s obzirom da su obojica vrhunski, znači, pa ili Dejan ili Saša, ajde Saša Matić može, ajde. Malo je A razlika. može Dejan Matić, ja ću Dejana Matića, Gde je kad na ste, birač? dekida. Može. Sledeći par kaže Peđa Medenica ili Đani. Medenica. Toko si odlučno rekao ovo. A Medenica, on mi više leži kao čovjek, kao pevač i svakako. Pretpostavio sam da je tako. Vojislav, Hvala ljudi za tapkanje, zaista. Samo nastavite.
sada čuveno, šako ili dado polumenta? Šako, šako. Šako. Mislim da je jasno, je li tako, zašto? Zbog pesama. Šako isto, tako je, tako je. I poslednji par u ovom prvom krugu selekcija, Sale Tropico ili Bojan Lexington? Bojan. Boki, dobro. Sada vršimo selekciju. Dejan Matić ili Peđa Medenica? Peđa Medenica. Dobro. Šako ili Bojan? Bojan. Na kraju Peđa ili Bojan? Na kraju Peđa ili Bojan? Pa iskreno, pa Peđa Medenica. Peđa Medenica, Boki meni izuzetno leži kao pevač i kad pevam generalno. To možemo i da čujemo naravno ako budete hteli. Odmah. Ja bih Može. volio nešto peđe. Jel može? Može, može, može. Pozdrav Sanja, pozdrav svima koji su tu. I Bojan mi leži, ali Peđa je opet taj neki, znaš kako, malo i kafana i kluba, ja volim i jedno i drugo. Dakle, stavljamo nekako sastav toga. Pa tako je, tako je, tako je, tako je. Idemo. Neku peđinu. Hoćemo od Peđe nešto, jel? Da. Evo ovako nešto, čekaj. Kako? Opet me isti snovi muče, opet sanjam te, ma isto danas, isto juče, znam i sutra će. Ja posle tebe nemam život i nemam gde da tražim spas. Ja dišem, al ne kuca srce, sve umrlo je posle nas. I tako dođeš mi u san, da ti još jednom ispričam, kako me boliš svaki dan, da još se vinom trujem, kad god ti me čujem, a ti za ruku držiš me i kažeš da će proći sve. Gledam u oči najlepše, plačem, ali još se trudim, samo da ne poludim. I tad se u suzama budim. Ja bih samo da pozdravim Andrić Vladimira, moderatorku, Vojislava, Brankelu i I tako Marina. vaspitačica Marina kaže Pazova je to. Tako je, tvoja Pazova je u stranu. Hvala Marinče, tako je. Pozdrav za našu Marinu, naravno. To je i moja prijateljica. Imam ja dosta prijatelja u Pazovi, samo to da ti kažem. Stvarno? Stvarno, pa ti si jedan od njih, je li tako? Pa realno. Tako je, tako je. Tako da, sjajan početak što se tiče pevanja. Bravo. Pa Idemo nisam na... baš naspevan, ali ćemo se raspevati. Odlično je, sve je top, evo i kidaju tapkanja već 4K, hvala vam ljudi zaista. Nego šta, nego šta. Kaže Tapkamo, lajkujemo. nešto sledeće ovako, prošli put sam te pitao šta je sa karijerom, da li bi se aktivirao, e sada, pratimo aktualna dešavanja, tvoj kolega Sloba kojeg si ishvalio u prošloj emisiji, jel tako, izdaje novi album, jer si to propratio. Da, čuo sam za to. Da li bi možda, pošto vidim da je Sloba ima i show za ženske izvođače za duet, da li potajno ili javno, kako god, priželjkuješ duet upravo sa Slobom? Pa znaš šta, iskreno, s obzirom da je Sloba stvarno velik, ogroman, što se tiče estrade, i ozbiljan pevač, i ozbiljan šmeker, i dobar lik, to sam rekao i u prošloj emisiji, naravno da bi volio da snimim sa njim duet, kako ne bi. Odličan pevač, vidi. Neki, kako da ti kažem, neki moj fazon čovjek, to je to. Sada ćeš mi prokomentarisati aktualnu situaciju da je ukrao, evo neko je već napisao, ukrao je pesmu Dari. Šta misliš ti o celoj toj situaciji? Miloš Antić, veliki pozdrav. Pozdrav, ja stvarno slabo vidim komentare. Ukrao je pesmu Dari.
Tako kažu u komentaru, a sad ću ti ja objasniti ako nisi u toku. Dara je sinoć pričala u Amidžiju da je to tu pesmu navodno kupila i da je pomogla nekom novom liku, novom dečku koji nema, koji nije afirmisan, nema svoje pesme i htela je da to bude njihov duet. Međutim, Sloba je toga da otkupio kako već i sad je tako čak i album nazvao Infarkt duše, tako nešto. Tako da šta misliš ti o tome, o toj... Pa ne znam šta da kažem, mislim iskreno, Dara Bubamara je sa njim snimila duet, to znamo, Da, tako? ona je pričala sinoć kako mu je pomogla na početku sa tim duetom i sve to i da nije zaslužila tako nešto. Eto, tu A, vedem u vidiš, priču. baš, sad ja ne znam da li se tu pravi šou, iskreno, ili je to stvarno tako. Ako je to stvarno tako, onda to nije u redu, naravno da nije u redu. Ne bi se... Evo, kaže neko, izvini Gorane, kaže neko čak se i sude zbog te pesme. To nisam znao stvarno. I sude, pa vaspitačica Marina piše, da. Marina, da. Ja samo vidim komentar, ne vidim ime. Ali Znaš hvala. šta, ti Dušane, znaš odlično da se oni svi sude na estradi tamo. Pa, htio sam da čujem tvoje mišljenje, jer ceniš slobu i to sve, Meni pa. Slobu kao pevača, kao ličito, ali, pazim, ne mogu sad, stvarno ne mogu, ja sad da, ja kažem, ako je to tako, to onda nije u redu, i ne bi se nikada složio sa Slobom, zato što i Sloba je prvi taj lik koji negde gleda da ne voli nepravdu, ne voli ovo, ne voli... Pitanje je šta se tu desilo, znaš, nemam pojma, mislim, Da, razumijem ja tebe. nema razloga ni Dara da laže, znaš. Da, slažem se. Dobro, nećemo više da dužimo, mislim da je sasvim jasno. Idemo na izazove. Od pet izazova ćeš izvući tri kao prošli put, ali imaš pravo na jednog džokera ukoliko ti se ne svidi da zameniš. Prvi broj koji biraš od 1 do 5 jeste... Četiri. Pod brojem 4 kažeš šta si posljednje pretraživao na Googlu? Poslednje pretraživo na Googlu. Kucao sam pesmu Sada ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejao. Mislio da sam luda, mislio da si sanjao. Sad da ti pokažem ljubav, to više ne bi bilo to. Maniti me takvu nikada, više ne bi voleo. Ovakvi odgovori mi se sviđaju kad zapevaš. Kafana 365. Kafana, veliki pozdrav za našeg Nemanju, Naš brata. brat, naš brat, tako je. Hvala ti. Samo da te pitam nešto, evo, pošto je to bila aktualna tema za u vezi ove pesme Cecina verzija, da li je trebao muškarac da snimi, šta ti misliš? Pa, evo, reću ti otvoreno. Sviđa mi se stvarno, mislim, i Ceca ima onako, kako sada da ti kažem, ne bi bila Ceca to što jeste da nije Ceca. Najiskrenije, Ceca mi je odlično otpevala i iznala pesmu, najbolje moguće i ne znam da li bi tako iznela neka druga koleginica na takav način, tako da je okej što je i Ceca, a i da je, opet kažem, ne znam ko bi od muških snimio to. Meni je Ceca okej skroz to, Pa skroz. eto, Husa je opevao za potrebe filma takođe, zato se vodila polemika između Husa i Cece, tako da dobro. Pa meni je Ceca to razvalila, iskreno. Slažem se. Vraćamo se na izazove, ostali su ti četiri broja od 1 do 5, osim četvorke, sledeći koji biraš. Dvojka sam. Evo ovako, sada ti mene ne podnosiš, ja sam neka ličnost koju ti ne voliš, ne ja kao Dušan, nego neka ličnost koju ne voliš. I sada trebaš da mi odglumiš mog hejtera. Zapravo, ja sam ta ličnost, a ti glumiš mog hejtera. Pričaš mi sve što ne meni lično, nego zamisli tu neku osobu. Ili Razumem. imaš nekog sa javne scene, nebitno domaće strane kuka? Ja ti znaš da ja moram da ti odgovorim na to, mislim, pa onda, mislim, ja prvo nemam tu priču u sebi uopšte, znaš, ja sam neko ko se trudi da uvek bude ispravan i zbog te ispravnosti uvek reagujem na neki opet drugačiji način, sa nekim svojim stavom i nekim svojim, da kažem, razmišljanjem. Ali sada da probam da se postavim
da kažem, kao hejter, ono, jel? Ne zamišljam te, ali ja bih voleo eto da vidim. Mogu da probam. Možeš. Ali ne moraš da nam kažeš koja je to ličnost, ali evo, da je ispred tebe ta ličnost, da Pa sam ja to nikoga ima. ne mrzim i nikoga ne hitujem, ali evo ovako. Evo ovako. Kakav debil. Bože, sačuvaj. Znaš, on debilčina, kreten, razumeš? U smislu, evo, baš sam u stvari pomislio na jednog, ono, retard, znaš. Baš je on debil, eto, to ti. Javljaš sebe, jel? Pa Nećeš nam odati. neću. Dobro, nije to Ne, obavezno. evo, a reći ovako. Debil je, retardiran je, razumeš? I u smislu, ono, nije baš dobar za našu decu, Nisam te navikao ovako, iskreno. Vratio sam svoju prvobitnu i zapravo pravu ličnost. Svaka čast, ali dobro sam govorio. Poslednji Dobro. broj koji biraš, a ostali su ti ovako. 1, 3, 5. Pozdrav, Una. Pa ajde, neka bude pet. Pod brojem 5 kaže. Sada. Pitao sam te za slobu. Ali, ostaje slobu na stranu. Sada, na ovo, danas, sa kim bi želao duet da snimiš? Sada. Da, na kece da mi odgovoriš. Sa Prijavićkom. Prošli put sam te pitao sa kim ne bi, e sada te pitam sa kim bi. Sa Aleksandrom Prijavićem. Živeli, za 6 meseci nisi promenio mišljenje o Priji, je li tako? Ne, meni je Prijavićka. Ajmo nešto od prije, može? Pa šta bi mogao da otpevam o nje? Nemam pojma, čekaj. Ja se nadam da ljudi vole njene pesme, ovi koji su među nama sad. Obožavaju, verovatno, da. Prije Čekaj. je to broj jedan od mladih. Samo da vidimo da možemo to ovako. Bez muzike, naravno. Kako? To smo skontali, što bi se reklo. Zbog prava, da. Pa da. Samo da vidimo. Dejan Kostić njen autor, više je autor pesama, tako ima ta autorska prava, tako da... Nemoj meni priče ove, svi ste u ponoć kazanove, a sutra niko ne pozove. Nemoj da nudiš to što nećeš moći, nemoj da lažeš me u oči, jako si krenuo prikoči. Logično da si muško, da ti treba samo jedno, logično, vi ćeš najveći gospodin dok se lomim, logično, tebi je logično, a meni toksično. Lepi moj, piši broj, grešim cifre namerno, a ti misliš da je to već nas vidiš zajedno, a ja znam, noćas kući ideš sam, i dok tvoju igru igram, tvoja jedina je briga da ti dam, tararararara. Dobro, poznam tebe. Odlično, odlično je ovo bilo. Ti si, Gorane, legenda i veličina. Zaista je tako. Hvala, moderatorka. Bravo. Ići ćemo na jednu rubriku, zapravo aktuelnosti. Nešto se tvoje kolege sa estrade danas nešto mnogo razvode. Jesi propratio sve to? Okej, da, generalno se to dešava u životu. Evo, velike zvezde, jedno od najvećih, Haris, Dragana. Reci mi šta se misliš o tome. Da, i Dragana Mirković, to me Da. iznenadilo, to ti znaš mnogo bolje od mene, Te si me naježio sada. Iskreno, ta informacija me je jako dotukla, tako da... Ja koliko znam, ja nisam ispratio to za Draganu, čuo sam i nisam poverovao, iskreno, zato što, kako da ti kažem, Pozdravljam ljude koji su tu sa da, slobodno me prekini, mnom. pa, Ne prekidam te, nastavi. ne, ali slobodno radi ljudi, oni su isto bitni, slušaju nas, pa, ajmo tapkamo, lajkujemo, ljudi. Samo idemo brzo. Na Jesi šta? iznenadio te Draganin razvod? Ja sam oduvek znao da je Dragana srećna u braku, iskreno. Tako je delovalo barem. I to njeno ponašanje i sve to kako ona... Generalno je bila srećna žena, tako mi je delovala po energiji uvek.
Uvek je tako delovala tako. I sad kad sam čuo to, nekako ono, nije to baš tako izgleda. A i djeluje mi kao žena koja je spremna da svašta nešto ono istrpi radi nečeg dobrog i svašta nešto, tako da šta znam, šta da komentarišem, mislim, vidiš da se to dešava, da je to sve učestalije. Harisov razvod, pa je tu i... Harisov razvod je katastrofa, iskreno, mislim, što se Harisa Džinovića tiče, malo sam nešto propratio, ništa preterano, ali sam skonto da je ona tu ispala, ono, brate, ono, strašno. Uglavnom partneri su kod obe strane, i kod Dragane i kod Harisa ispali nešto što ne treba, ponapis. Ne mogu da verujem da, čuo sam Harisa šta je pričao, šta je uradila sve i to je dno dna, iskreno, ja se s tim uopšte ne slažem, ispala je ono katastrofa, eto to, eto, mislim to, ne znam šta da kažem, mislim neću da... A ja mislim za onu floskulu kako već je bolje dobar razvod nego loš brak ili brak po svaku cenu? Pa vidi ovako, iskreno, dobar razvod nego, znači definitivno dobar razvod. Dobar razvoj nego loš brak, to svakako. Dobro, ajde kad smo kod Harisa Dragane, hoćemo nešto od njih dvoje da čujemo. Ajde nadoveži sa Haris Dragana, neki miks. Jel može? Evo ja ću od Dragane nešto. Može. Što volim da pevam, jedna stara njena pesma. Koja kaže ovako. Tu na našem mestu starom čekat ću te ove noći, a znam da si s drugom i da više nećeš doći. A znam da si s drugom i da više nećeš doći. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade. Ovo je treba da se čuje. Tebi ništa ne znače, meni su baš preduge, često mi se zaplače. Zar sve ove godine tebi ništa ne znače, meni su baš preduge, često mi se zaplače. Kako mi nedostaješ, samo ruku da mi daš. Kako mi nedostaješ, da li znaš? Ovo treba da se čuje, pogotovo Dragarinu. Tako si je na svoj način. Nema tu, to volim da čujem kod pevača kad peva na svoj način. I to mi je jako lepo. A tu pesmu baš volim, baš. Ovo je meni omena, draga. I ono, a bio si mi nekad sve, kalela sam se u tebe, ali vreme čini svoje, nikad više, milo moje, nisam ona. Kaka pesma. To je jedna od skorašnjih njenih pesama, ali je zaista prava. Tako je. Veliki hit, prošla je ekstra, samo što je kanal Oboren, imala je preko 40 miliona pregleda, o čemu pričamo. Da, tako je. Dobro, e sada, prošli put smo komentarisali neke albume i tako dalje, sada završavaš mi drugi krug, ocenjuješ albume, biraš album godine, u drugom krugu su 10 predloga, ja ću ti ih pročitati i ti ćeš nakon toga podeliti ocenu od 1 do 10.
Slušaj me, predlozi su sledeći. Znači, biramo album 2023. Moji gosti, naravno. Predlog broj 1, Aleksandra Prijović, 9 života. Predlog broj 2, Milica Pavlović, Love. Predlog broj 3, Maja Berović, Milion. Predlog broj 4, Darko Lazić, Sve mi smeta. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, Predstava. Predlog broj 6, dva albuma Jelena Karleuša, Alfa i Omega. Predlog broj 7, kako? Zadnja je, dobro. Čekaj, samo malo. Predlog broj 7, Marija Šerifović, Dolazi ljubav. Predlog broj 8, Teja Tejrović, Balerina. Predlog broj 9, dva albuma, Ana Bekuta, Grešila sam, i Za vas koji niste smeli, i predlog broj 10, Sanja Vučić, Remek delo. Sada pazi kakve ćeš ocene podeliti, jer nakon tvog ocenivanja u sledeći krug idu 7 predloga, 3 ispadaju. Od 1 do 10, znači prva jedinica ti je najmanja, 10 ti je najviša ocena. Prvi predlog, Aleksandra Prijović, 9 života, ocena? Aleksandra Prijović, 9 života, 10. 10, kao i većina gostiju, dobro. Predlog broj 2, Milica Pavlović, Love. Znači, sada ti bukvalno nekom albumu određuješ sudbinu. Samo ti kaže, za prolazak dalje. Sedmica. Sedmica, za Milicu, dobro. Predlog broj 3, Maja Berović, Milion. Ona se izgubila u akciji. Čekaj. A u kom smislu izgubila se u akciji? A nije bila, to sam da vam kažem. Ocena za Maju, molim te. Joj, Bože, pozdrav, Daco. Evo, Breskavica nam je tu, ona je napisala pozdrav za mog sugrađanina. Ponovo Pazova sam. Breskavica, to je devojka iz Pazove. A, dobro, pozdrav za Novu Pazovu i Breskavicu. Tvoje Pazove, naravno. Ja mešam uglavnom novu staru, to je tvoja svakako. Maja Berović. Milion. Ocene koje su ti ostale, osim desetke i sedmice? Sve drugo imaš u optici. A, može četvorka. Četvorka, izgubila se, kako si rekao u akciji. Predlog broj 4, Darko Lazić i album Sve mi smeta. Šestica. Šestica. Dobro. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, Predstava. O, ne, moja Mladenovićka, dvojka. Ovaj, devet. Devet. Tako je. No, dobro. Evo ti je sada, dva albuma Jelena Karleuša i predlog broj 6, Alfa i Omega. Jedan, jedan. Čista jedinica. Sedi jedan. Verujem ti, prošli put si to komentarisao. Predlog broj 7, Marija Šerifović, Dolazi ljubav. Sedi dva. Dvojka. Šalim se, nije dvojka. Šerifovićka. Da, ostali su ti dvojka, trojka, petica i osmica. Pa petica. Petica. Dobro. Predlog broj 8. Teja Tejrović, Balerina. E, njoj ću da dam osmicu. 8 za 8, dobro. Ona nam uskoro sprema čak krajem ovog meseca novi album. Ne znam da li znaš. Da, da. Predlog broj 9, Ana Bekuta, ponovo dva albuma, Grešila sam i Za vas koji niste smeli. Ostali su ti dvojka i trojka. Tri. Tri. I Sanja Vučić, Remek delo, ide dvojka. Dvojka je. E, i ti si sada završio svoje glasanje. Po tebi je najbolji album 2023. Aleksandra Prijović, 9 života. Najgori dva albuma Jelene Karleuš, Alfa i Omega. To je to. Što si komentari su u prošlom izdanju i nećemo se sada. Znači nisam kontradiktoran, dobro je. Nisi. To cenim kod ljudi. Neki mnogo brzo menjaju mišljenje o bilo čemu. A ti si ovo i posle 6 meseci ostao pri tom stavu. Da, a pritom nije bilo isto pitanje, nego nešto tamo drugo, pa ispalo tako. Bilo je aktuelnost. Aktuelno je bilo. Između prije i Jelene tad se vodila neka medijska hajka, rat kao neki, da. Jesi. Ali dobro, tu smo. Desmo, mi smo sada u aprilu 24. i sada čekamo sledeću pesmu od Gorana da nam zapeva, je li tako? Tako je, tako je. Idemo. Samo pesma. Može. Da li imamo neku želju ili ja mogu po... Ma ne znam, ovi ljudi samo tapkaju, hvala im, mislim, na tome, ali mogu da napišu slobodno ako imaju neku želju. Ljudi, onda tapkamo, lajkujemo, šerujemo, možete napisati neku pesmu, a ja ću da otpevam naše drage. Dani idu,
Dani putuju neki srećni, neki tuguju, da li tvoji za mnom tuguju. Noći žure, noći skitaju, sne ljube i ne pitaju koga ljube. I ne pitaju. Hej, da li bez mene isto cveta cvijeće, isto vene? Hej, da li te noću nekad isna bude uspomene kao mene zbog tebe? Ide život godina po godina, dođu ljubavi ni jedna suđena. Ima gradova, ni jedan nije dom, ni jedno srce srcu mom, ni jedno srce srcu mom. Pa stvarno. Da se opet radim, napisali ste. To je moj zet. Evo za zeta, idemo. nisam peo baš dugo. Joj, zete, najao sam se, nije mi dobro, znojim se. Majke mi. Dobar si, dobar si, i pored toga. E, znaš kako teško peva, majke mi, zašto se naručao? Dobar, ne, moram da te pohvalim, pošto se pratimo na Instagramu, da često i treniraš. Da, treniram, da, standardno. Zdrav život, svaka čast. Šta? Da. Kako drugačije, mislim, buduća zvezda mora i da izgleda. Da, ali mnogo mlađi od tebe se zapuste, razumeš što hoću reći? Pa jeste tako, da. A ja sam onako čovjek u godinama. Ne, nisam rekao da si mator. Da, neko su 30-im, neko su 20-im zapusti. To sam hteo reći. Šalim se, naravno. Upravo ja se šalim, ali sad sam ozbiljan. Upravo si i hvala ti. Hoćeš li ovu da se opet rodim, ili? Da se opet rodim. Živeo bih isto, spreman i na sreću, ali i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista, a ja neću, neću ljubav drugu. Da se opet rodim, unapred bih znao s kim se družim, koga svojoj kući vodim. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. Ja te takvu hoću, opet da se rodim. Prvi korak svoj poklonio bih tebi, da te nema svijeta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme ja bi tebi otpevao, da se opet rodim život bih ti dao. To je za mog zeta specijalno. Odlično, evo kad ljubav zakasni. To je Marija, ona će jako često da piše. Tu možemo da ispuštamo jednu pesmu, pa moramo i neke druge ljude, što bi se reklo. Kad ljubav zakasni, može. To je ono. I bolje da se ne vidimo više. Je li to to? Ne, da ima pravo. Ovo što pevaš ti, to je druga pesma. Pa tako? Da. Čekaj. Da imam pravo na još jednu ljubav, tako počinje kad ljubav zakasni. Jesi siguran? Da. Jer sve što prođe, sve što prođe, kao pokazani uvek vraća se. Jel' to? Ne. I kad se... Ti me ne zezaš. Ne. To je druga pesma koju ti pevaš. Ovo ti je da imam pravo na još jednu želju. Sad ćemo da vidimo. Hajde. Da vidimo ko je u pravu.
A mislim da sam ja u pravu. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva, samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja, ali joj ne bi dao oči, isti tad bi bili mi, videla ni ona ne bi, kada ljubav zakasni. Sa kamerom. El vidiš, a šta si ti zapevao malo pre? To je druga pesma, vidiš da sam ja bio u pravu da to nije to. Bio si ti u pravu, jesi, jesi. Hvala, Daco. Sašine pesme su stvarnost, koju god otpevaš sve vrede. Jeste, tako je. Jeste. Saša i Dejan, to su vanvremenske pesme. Stvarno jeste. Stvarno jeste. Mislim, stvarno. Mislim da bi svako, evo, i ti ćeš se složiti, svaki pevač bi poželao bar pola takvih pesama. Pa iskreno, ja bi... Da, svako bi poželao te pesme, nema tu šta. Tako da, što se toga tiče, nema šta. Ja lično, meni čak Saša Matić i leži, ja i volim da pevam njegove pesme, tako da, što se toga tiče, nema greškice. Nastavim uz rubriku, čitam ti četiri pesme su u pitanju, počnem ti velike poznate hitove, a ti probaj da nastaviš tekst ako prepoznaš pesmu. Slušaj prva, Budi, budi. Budi, budi, uvek srećna, hej, ljubavi moja vječna, lepota će možda proći nekada, ljubav naša nikada, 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 nikada. Di, budi, buve, kuć nasre, ej, Baziluja. Ja sam ljudi obaziru na negativne ljude. Opustite se vi u komentarima, samo to da im kažem. I misle se zove relax, just relax. Ma da, tako je. Slušaj me sada. Svitaće zore, zore. Svitaće zore, zore. Prolazit će dani, a ja i srce moje ostajemo sami, a ja i srce moje ostajemo sami. Kunem ti se životom i ranjenom dušom svom, kunem ti se, kunem, ubi me tuga za tobom. Ubi me tuga za tobom. Slušaj me, Sanja, da li ćeš prepoznati? Sanjam te. Sanjam te, u tom rekord obaram, ne bi da se budim ja. Na, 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 na. Bravo. I posljednja pesma kaže, alkohol mi danima. Maja Berović. Dobar si, evo ti, tačno je ispala, kako si rekao ono, na početku. Ne može, nema kontradikcije uopšte. Alkohol mi danima, muti sliku o nama. To je hit Maje Berović od pre 10 godina. Da, da. Evo, neko je već napisao, svaka čast, ljudi, znate. Ali dobar si, Goran, evo. Ja ovo neću uopšte primetiti što nisi znao jer si pevao svaku prethodnu. Tako da, ono, sve što se mene tiče. A šta, kako to po tebi Maja nestava? Misliš sa scene, sa hitovima, kako? Ne, to je meni bilo onako... Nesvesna reakcija u smislu... Dobro, to je bila tvoja prva reakcija koju mnogi kod spomeneš danas, Maju Berović, iskreno, da pričamo. Da, nesvesna reakcija jer je nije bilo dugo, znamo da se porodila, hvala Bogu, i neke to dete živa i zdravo, i neke i ona živa i zdrava, vratila se, ona je atrakcija za ove klinike danas, tako da Maja će biti uvek Maja i to je to, a sam ja to tako na keca, znaš, nestala u akciji. Ali stvarno je bilo nestala u akciji. Ali kojoj akciji? Dobri smo, dobri smo.
Ostala je još jedna rubrika koja kaže reklama. Reklamiraš nešto skriveno, može biti predmet, hrana, piće, osoba. Ja ti postavljam pitanja, ti se potrudi da izreklamiraš što je najbolje moguće. Jel si spreman? Kako si rekao još jednom, nisam ti ispratio Znači, skroz. nešto ispred mene se nalazi skriveno što ti ne znaš šta je, a ja ti postavljam pitanja i ti se trudi da izreklamiraš što je najbolje moguće. Jel može? Da izreklamiram. Ako je to nešto, može biti predmet, hrana, piće, osoba. Na kraju ću ti pokazati šta si reklamirao. Dobro. Krećemo. Vidim Daco muzičku, posle ove rubrike ćemo otpevati, nadam se. To je to. E sada, Gorane, gde možemo nabaviti ovo nešto? Pa, to nešto možemo nabaviti u seksi shopu. Šalim se. Zezam se. Dobro. Šalim se. Nema veze. Okej. Ne, mislio sam nešto drugo. To nešto možemo nabaviti u prodavnici. Pa možda u prodavnici ona prodavnica gde se prodavaju kako gde se prodaju kako se zove vodokotlići i tako te stvari. Dobro, Česme plastika. i tako dalje. Bela tehnika plastikara, kako se Bela kaže. tehnika, bela tehnika plastika, da. Dobro. Da li ga možemo koristiti u toku cele godine ili u određenom periodu? U maksiju? Pa možemo ga ono svakodnevno koristiti, Svakodnevno. taj proizvod možete koristiti svakodnevno. Da. Da li ga mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Pa taj proizvod mogu da koriste oba pola, da. A tako je. Da li bi ga ti nekom poklonio? Pa sad ti me zapravo. Čekaj. Naravno. Poklonio bi ga onom najbližem kome je potreban. Da li mu je cena niska, visoka ili pristupačna? Pa cena tog proizvoda je cena tog proizvoda je neke srednje klase, da kažem, ajde. Šta se sve? Pa kad budeš video šta je u pitanju. Da li ima rok trajanja ili neograničeno? Pa taj proizvod je ograničen kao i svaki proizvod danas koji se pravi da bi Dobro. se kupio novi. Dobro, gde ga možemo držati? Taj proizvod možete držati u WC-u. Dobro, jer si u glavi imao perspektivu šta si reklamirao. Pa, možda kako se zove? Niku često. Šta misliš, šta si ti reklamirao? Pa može biti svašta tamo iz... Čekaj. Pa ne mogu. Ajde, kaži, ti ne mogu Drug, sad. bez da me granda, pre nego što ti pokažem, pustit ću ovo. Moju koleginicu iz takmičenja Milicu Pavlović. Milico Pavlović. Pa ako neko... Joj, ali meni je bilo hit kad si rekao plastikari, onu bela tehnika za vodokotliće. Ako je nekom potrebno, kao nekom svega. Tako je. Evo sada, pošto smo završili polako s rubrikama, a Daca je tražila Nema me od Đanija, možeš da otpevaš. Ako ti nije problem. Nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi, nema me. Znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam
I da priznam sve, ne odlazi, jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj, samo ne govori da je kraj. Ja moram da se zahvalim Marini koja kaže da mi je svaka emisija top. Hvala na podršci, Marina. Pozdravljamo te, šaljem poljubce, naravno. Šta ti misliš ovako, kad je ovo zatvoreno, kraj rubrikama, a ocena, koju bi sebi ocenu dao? Koju bi sebi dao ocenu? Evo to baš ću da pitam svakog darenog gosta. Za ovu emisiju? Da, za tvoje gostovanje. Pa neka slaba devetka. Što tako? Pa nemam pojma, valjda uvek može bolje, znaš, pa onda da ne budem ono kao savršen sam kada nisam uopšte, a da sam dobar, dobar sam. I da mi ja jedno srce da ne bude da ne dam gostima ništa, ja to ocenjujem čistom desetkom. Hvala, Dule. Plus, evo još jedno. A šta ti naručiš u kafani ako uopšte nekad izađeš ili kako već? Šta je ono što bi ti naručio u kafani ako izlaziš? Ja mogu da naručim nekog Tomu Zdravkovića, nekog Džeja. Mogu da naručim pa i nekog Sinana Sakića. Prave naručje. Nekog dobrog Šabana Šaulića. Zavisi, volim svu muziku iskreno, sve što je dobro. Prvi Golubicu kaže, jel može? Može, naravno. Gdje? Tebi je život zabava, tebi se noću ne spava, ti imaš neko kako čujem, zato ludujem. Tebi je život zabava, tebi se noću ne spava, ti imaš neko kako čujem, zato ludujem. O, zato ludujem. O, zato bolujem. Crna golubice, ko ti noćas ljubi lice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Crna golubice, ko ti noćas ljubi lice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Čitačicu Marinče, Marina nam je aktivna stvarno, komšija moja. Jojice, dobroveče, Jojice, kako si? A vidiš koliko je devojaka žena bilo iz tvoje Pazove, znači da te tu, taj lokal patriotizam, to je to, bravo. Pa nema šta, mi smo naši iz Pazove, znaš. Pa naravno. Samo da te pitam kako je tebi bilo ovih 50-ak minuta u emisiji Relax. Pa je super uvek sa tobom, iskreno, kako se zove, uvek imaš nešto interesantno, ja volim to tako, znaš. Pozdrav Joja, kaže dobroveče, evo došla sa treninga, izvini Gorane, na prekidu. Da pozdravimo Joju, pozdrav. Dobro Jojice, meni je kod tebe uvek ok, zato što ti imaš uvek nešto interesantno, zanimljivo i samo nastavi tako, iskreno. Mislim, hvala puno, gledao sam da se ne ponavljam od prošli put, nadam se da je bilo i različitosti. Ne, meni je skroz top, ja baš to volim i pravo ti kažem, ti zapravo jesi, kako se zove, voditelj i sve to, i volim prosto da vidiš, to je ono, to je moj posao, ja to volim, i to je moj posao, znaš, tako da... Reci mi, koja bi sada, posle 6 meseci, bila tvoja poruka gledalcima? Moja poruka gledalcima? Pa ja, u kom segmentu mogu da im dam pouku i poruku i šta hoće? Pa dobro. Evo, ja ću uvek reći ono što govorim sebi i svojim prijateljima generalno i svojim bližnjima, da kažem.
šta god da vam se desi u životu, sutra uvek nastavljate dalje. Ostavljate sve što je loše iza sebe, jer svakako svoja leđa ne možete da vidite, pa samim tim ne treba da gledate ni ono što je bilo nazad. Tako da ja vam želim da svakoga dana kada ustanete, uradite nešto lepo za sebe i taj korak načinite najvećim za sebe. Samim tim ćete iz dana u dan biti sve srećniji i srećniji i samim tim sve ono što duboko želite u vama, to će vam vremenom doći. Svaka čast. Svaka čast na ovoj poruci. Želim svima da se zahvalim za ovih skoro 50 minuta koliko smo već tu, što su bili s nama, što su tapkali na 21.500 lajkova koju moram skrinovati. To je to. Tako da hvala vam puno ljudi, hvala tebi Gorane pre svega na ovom divnom gostovanju posle 6 meseci. Vaspitačica, da li ćemo te videti u nekom takmičenju? Da, divno pitanje. Pa, znaš kako, Marinče, ne planiram u takmičenje da idem, ne zna se, nikad se ne zna da li ću otići. Da mi je plan, nije. Pokušat ću da kažem da mimo takmičenja nešto napravim, jer smatram da nisam totalan anonimus, kao što stvarno nisam. Kako se zove i onda mislim da mi to nije potrebno, ali opet se nikad ne znam. Znaš šta bih ja sada? Hvala tebi, Dule i Gorane, znači na lepoj večeri šta je napisala Daca. Evo ljudi zaista šalju pozdrav Marijela, veliki. Jel možeš da mi odjeviš emisiju s jednom Draganinom pesmom i da je ponovo pružimo podršku ovim danima? Mogu. Po tvom izboru. Po mom izboru, a? Sad mi ne pada baš ništa posebno na pamet, ali čekaj. Možda. Šta kažeš? Ne vraćam se starim ljubavima, ja to znaš. Može, čekaj. Dobro. Ne vraćam se starim ljubavima. Evo ovako ćemo da kažemo sad. Dragi moji, ovom pesmom odjavljujemo emisiju kod našeg drugara Dušana, emisija Relax. Bilo nam je lepo družiti se sa vama. Biće ponovo emisija, družit ćemo se još u budućnosti, ali ovom pesmom kažemo laku noć emisiji. Bravo. Stalno mi pretiš odlaskom, stalno mi pretiš rastankom, kao da ti nisam verna bila, ne znam stvarno gde sam pogrešila. Kao da ti nisam verna bila, ne znam stvarno gde sam pogrešila. Probaj, ostavi me, ako druga nešto lepše ima, ne zaboravi, ja sam samo jedna, ne vraćam se starim ljubavima. Probaj, ostavi me, ako druga nešto lepše ima, ne zaboravi, ja sam samo jedna, ne vraćam se starim ljubavima. Komentari, bravo Gorane, svaka čast, bravo, znači stvarno. I hvala Marijeli što ti je slala sve ovo. Tako da pozdravljamo sve ljude koji su skoro sat vremena bili sa nama. Tebi Gorane, hvala, mi se naravno družimo u nekom sledećem gostovanju da ne čekamo 6 meseci. To je mnogo. Hvala ti na pozivu, hvala ti što si me pozvao kod tebe u emisiju. Uvek volim da dođem kod tebe, tako da znaš. Vi vidjet ćemo se u nekom narednom periodu. Pozdrav za sve ljude koji su bili sa nama. Hvala što su tapkali, lajkovali, šerovali.
ljudi, ide na YouTube. Zapratite Dušana. Ovaj se zove Dušan Relax. Ovaj, to je naš drug, tako da eto. Hvala vam još jednom na svemu i hvalite. I družimo se sledećom prilikom, a mi se vidimo sledeće nedelje. Pozdrav, doviđenja. A sledeće nedelje mi gostuje tvoj kolega iz tvog takmičenja, a reći ću ti privatno ko. Pozdrav i prijatno. Ajde.